Uh, u Japanu se donekle znaju favoriti. Međutim uh, uh, vi imate ekipe koji igraju recimo na zavidnom nivou iz sezone u sezonu, a ne dolaze do titule. Kawasaki Frontale je recimo klasičan primer kluba koji igra veoma dobro zadnjih 3-4 godine, ali ne uspeva da dođe ni ni do onog završnog meča da se bar bori za titul. Oni su uvek tu negde. Uh, klubovi koji dolaze maltene uvek do do završnice su u Rava Reci, ali u Rava Reci kao da ih je prokleo neko ukleti klub tipa Inter svojevremeno dok, dok nije došla ona, ona era prvo sa mi i ostalo. Eto, otprilike to je taj nivo, nevjerovatno šta se ljudima dešava zadnjih 15 godina na koje oni bizarne načine gube titule. To napravit ću jedan tekst o tome da, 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 ljudi, da ljudi shvate koliko je sreća faktor koji takođe utiče na, na, na uspeh nekog kluba u sezoni. Pomenuo sam to prošlogodišnje finale, da su dobili prvi meč 1-0, da su vodili 1-0 u revanšu. Ono što nisam rekao, oni su pogodili dva puta prečko i promašili tri zicera na 1-0 i nakon toga se sve okrenulo i izgubili su titulu ponovo gubili su titulu u zadnjem kolu dok su igrali regularno samo sezonu, dakle nije bilo tog play-offa. Oni često i menjaju taj sistem takmičenja. Ove godine je ostao isti kao i, i, i prethodne dve. A, pored ova dva kluba, svakako da Hiroshima koja je bila prvak pre dve sezone ima veoma dobar rad u kontinuitetu. Gamba Osaka je takođe veliki klub u Japanu. Serezo Osaka koja je ispala iz lige, bila pa se sada vratila. Serezo Osaka ima dva reprezentativca Japana u svojim redovima. Serezo Osaka je dovela Hiroshi Akiotake iz Sevilje. Vratili su ga u Japan. Dakle, sve su to ekipe koje, koje mogu da se bore za vrh, ali oni imaju, recimo, to je tih nekih šest, sedam ekipa i zna se odlike da će neko od njih biti šampion ali ne može da se izdvoji u ovom trenutku kao ni prošle sezone ekipa za koju će neko sigurno kaže e ovi će biti prvaci u prvom ili drugom delu sezone ili igraće u finalu nema šanse